Izvinjam se malo dok smo se konsolidovali s obzirom da smo obavešteni sad od službe da je stigao i materijal pa i u pripremi za, kao predložit ću naravno i dopunu dnevnog reda vezano za kandidaturu Branke Stamenković za predsednika Republike. Materijal je stigao iz nadležno ministarstvo obaveštenje, pa ako se slažete da izglasamo dnevni red pa da odredimo pauzu samo dok ne dobijete svi materijale kako bi mogli da... Da ne bi odlagali sednicu za do, znate, u onom propisanom roku, da ne dan gubimo do pola noći. Dobro, hvala svim prisutnim članima komisije, predstavnicima posmatrača, medija, kao i našoj stručnoj službi. Zamolim Marija kvorum za večerašnju sednicu. Dobro. Konstantno je prisutno 29 članova, da je za donošenje odluke neophodno da za nju glasa najmanje 15 članova, glasaju ili član i zamenik. Materijal ste dobili u okviru ove 29. sednice i na mailu. Konstantujem da smo počeli u 20:22. Ova 29. sednica je sednica u posebnom sastavu za sprovođenje izbora za predsednika Republike. Pre prelaska na utvrđivanje dnevnog reda, predlažem i dopunu dnevnog reda. Naime, u skladu sa članom 19. stav 5. Poslovnika Republičke izborne komisije, predlažem da se ovaj dnevni red, predloženo sazivu sednice, nakon tačke 2, dopuni novim tačkama dnevnog reda, koje glase tačka 3, razmatranje i odlučivanje o predlogu rešenja o proglašenju Branke Stamenković za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisani za 3. april 2022. godine, tačka 4, donošenje rešenja kojim se konstatuje da član i zamenik člana Republičke izborne komisije u proširenom sastavu imenuje na predlog koalicije suverenisti, podnosioce proglašene izborne liste, postaju član, odnosno zamenik člana posebnog sastava Komisije za sprovođenje izbora za predsednika Republike. Kao što vam je poznato, mi smo, dakle, zaključkom od 14. marta naložili koaliciju suverenisti Saša Radulović, Milan Stamatović, dr. Jovana Stojković, predlagaču kandidata za predsednika Republike, da u roku od 48 časova od objavljivanja zaključka na web stranici, otklonjen nedostatak predloga kandidata koji je smetnjen za proglašenje, to tako što će Republičkoj izbornoj komisiji dostaviti najmanje 225 nedostajućih pravno valjanih izjava birača koji podržavaju predlog kandidata sa spiskom tih birača u elektronskoj formi na našim propisanim obrascima. Dakle, mi smo upravo i neposredno pre zakazivanja sednice, odnosno nakon zakazivanja sednice, dobili traženu dokumentaciju, odnosno izjave birača koji podržavaju predlog kandidata za ispisak tih birača na propisanim obrascima. S obzirom da je stigla provera, neposredno pre početka sednice, predlažem da dopunimo dnevni red sa ove dve tačke dnevnog reda. Ako se slažete, ko je za ovaj predlog, kad podigne ruku. Zahvaljujem. Sada da glasamo za dnevni red u cilini. Tačka 1. Razmatranje i odlučivanje o predlogu rešenja o proglašenju Miše Vacića za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine. Tačka 2. Donošenje rešenja o imenovanju člana i zamenika člana komisije u proširenom sastavu na predlog predlagača kandidata Miše Vacića za predsednika Republike i ove tačka 3, tačka 4 kao što sam malo pre obrazložio i tačka 5. Razno, ko je za ovako predloženi dnevni red, neka podigne ruku. Zahvaljujem. Sada određujem pauzu od nekih 15 minuta dok stignu samo pripremo ostali, jest, materijal za ostale tačke 3, tačku 3, tačku 4 dnevnog reda, pa ćemo nastaviti sa sednicom. Hvala vam. Dobro, svi u sali jesu. Dobro. Predlažem da nakon pauze nastavimo sa rad sednice. Kvorum... Konstatujem da je prisutno 21 od 29 članova, a za donošenje odluke je neophodno da za nju glasa najmanje 15 članova. Konstatujem da smo nastavili sa radom u 21 čas i 2 minuta. U skladu sa dogovorom materijal ste dobili svi. Kao što sam napomenuo, radi se o postupanju po zaključku komisije o otklanjanju nedostataka predloga kandidata. Tako da tu sve jasno, imate i predlog izveštaja.
Nastavljamo rad po tačkama, odnosno tačka 1, razmatranje i odlučivanje o predlogu rešenja o proglašenju Miše Vacića za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine. Mi smo doneli zaključak kojim smo naložili grupi građana Srpski patriota Miša Vacić, predlagaču kandidata za predsednika Republike, da otkloni nedostatak predloga kandidata koji je bio smetnjen za proglašenje. Zamolio bih da izveštaj o postupanju po zaključku podnese Srđana Vidović, koja je i primila dopunu ovlašćenog lica. Izvoli Srđana. Zahvaljujem. Republička izborna komisija je zaključkom od 14. marta naložila grupi građana Srpski patriota Miša Vacić, predlagaču kandidata za predsednika Republike za izbore raspisane za 3. april 2022. godine, da u roku od 48 časova od objavljivanja zaključka na web prezentaciji Republičke izborne komisije otkloni nedostatak predloga kandidata koji je smetnja za njegovo proglašenje, i to tako što će Republičkoj izbornoj komisiji dostaviti najmanje 72 nedostajuće pravno valjane izjave birača koji podržavaju predlog kandidata sa spiskom tih birača u elektronskoj formi. Postupajući po navedenom zaključku, ovlašćeno lice predlagača kandidata je blagovremeno dostavilo traženu dokumentaciju. Pregledom dostavljene dokumentacije utvrđeno je da su u dostavljenom spisku birača upisana 254 birača koji podržavaju predlog kandidata, dok je prebrojavanjem i pregledom dostavljenih izjava birača utvrđeno da je dostavljena 251 izjava, od kojih je zajedno utvrđeno da nije pravno valjana, zbog čega je ta izjava vraćena ovlašćenom licu. Naknadnom proverom spiska birača iz koje je izuzeto lice čija izjava nije bila pravno valjana, utvrđeno je da je ukupan broj novopodnetih pravno valjanih izjava birača koji podržavaju predlog kandidata 223. Na osnovu navedenog utvrđeno je da je predlagač kandidata postupio po nalogu i zaključka Republičke izborne komisije, odnosno u celosti otklonio nedostatak koji je bio smetnja za proglašenje predloženog kandidata, tako da su se stekli zakonom propisani uslovi da Republička izborna komisija donese rešenje o proglašenju Miše Vacića za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine. Hvala. Hvala Srđani. Čuli ste izvestioca, otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. Na glasanje stavljam predlog rešenja kojim se proglašava Miša Vacić iz Beograda pravnik za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine na predlog grupe građana Srpski patriota Miša Vacić, koja je za ovaj predlog da podigne ruku. Zahvaljujem, konstatujem da smo doneli ovo rešenje. Želimo puno uspeha kandidatu na narednim izborima. Tačka 2. Donošenje rešenja o imenovanju člana i zamenika člana komisije u proširenom sastavu na predlog predlagača kandidata Miše Vacića za predsednika Republike. Dakle, upravo smo doneli rešenje kojim proglašen Miša Vacić za kandidata za predsednika Republike. Ovlašćeni lice dostavili predlog za imenovanje člana i zamenika člana komisije. Taj predlog je naravno dozvoljen uredan blagovremen i podnet od ovlašćenog lica. Kandidati su Tomo Dobrić, diplomirani pravnik iz Beograda, a za zamenika člana Marina Borković, diplomirani pravnik iz Beograda. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. A na glasanje stavljam predlog rešenja o imenovanju člana i zamenika člana komisije u proširenom sastavu, koje je za ovaj predlog. Hvala. Idemo dalje. Tačka 3. Razmatranje i odlučivanje o predlogu rešenja o proglašenju Branke Stamenković za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisani za 3. april 2022. godine. Ovaj materijal ste dobili tokom pauze. Mi smo zaključkom od 14. marta naložili koaliciji suverenisti predlagaču kandidata za predsednika Republike da otkloni nedostatak za proglašenje kandidata. O izveštaju o postupanju po zaključku podneće Marija Jovanović, član komisije. Marija, izvoli.
Republička izborna komisija je zaključkom od 14. marta 2022. godine naložila koaliciji suverenisti Saša Radulović, DJB Milan Stamatović, ZS i DR Jovana Stojković, ŽZS, predlagaču kandidata za predsednika Republike za izbore raspisane za 3. april 2022. godine, da u roku od 48 sati od objavljivanja zaključka na web prezentaciji Republičke izborne komisije otkloni nedostatak predloga kandidata koji je smetnja za njegovo proglašenje, i to tako što će Republičkoj izbornoj komisiji dostaviti najmanje 225 nedostajućih pravno valjanih izjava birača koji podržavaju predlog kandidata sa spiskom tih birača u elektronskoj formi na obrascima IPR/3/22, odnosno IPR/4/22. Postupajući po navedenom zaključku, ovlašćeno lice predlagača kandidata je blagovremeno 15. marta 2022. godine u 18 časova dostavilo traženu dokumentaciju, odnosno izjave birača koji podržavaju predlog kandidata i spisak tih birača na propisanim obrascima. Dokumentaciju sam primila ja, Marija Jovanović, član Republičke izborne komisije. Pregledom dostavljene dokumentacije utvrđeno je da je u dostavljenom spisku birača upisano 415 birača koji podržavaju predlog kandidata, dok je prebrojavanjem i pregledom dostavljenih izjava birača utvrđeno da je dostavljeno 412 izjava i da su sve pravno valjane. Naknadnom proverom spiska birača utvrđeno je da 14 lica nije upisano u jedinstveni birački spisak, da je 125 lica podržalo nekog od prethodnih kandidata, da su dva lica dva puta upisana u spisak birača. S obzirom na navedeno, ukupan broj novopodnetih pravno valjanih izjava birača koji podržavaju predlog kandidata je 271, imajući u vidu da je broj dostavljenih izjava manji od broja birača koji su upisani u spisak birača. Na osnovu navedenog utvrđeno je da je predlagač kandidata postupio po nalogu i zaključka Republičke izborne komisije, odnosno u celosti otklonio nedostatak koji je bio smetnja za proglašenje predloženog kandidata, tako da su se stekli zakonom propisani uslovi da Republička izborna komisija, shodno članu 78 stav 3 Zakona o izboru narodnih poslanika, donese rešenje o proglašenju Branke Stamenković za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisani za 3. april 2022. godine. Hvala. Zahvaljujem koleginici Mariji. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Čuli ste, dakle, otklonjen nedostatak koji je bio smetnjen za proglašenje i podneto ukupno 10.046 pravno valjanih overenih pismenih izjava. Te smatram da ispunjava kandidat sve propisane uslove. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. Na naglasanje stavljam predlog rešenja kojim se proglašava Branka Stamenković iz Beograda, prevodilac, za kandidata za predsednika Republike na izborima raspisanim za 3. april 2022. godine na predlog koalicije suverenisti Saša Radulović, Milan Stamatović, doktorka Jovana Stojković, ko je za ovaj predlog, podigne ruku. Zahvaljujem, konstatujem da smo doneli rešenje, puno uspeha i Branki Stamenković na narednim izborima za predsednika Republike. Tačka 4. Donošenje rešenja kojim se konstatuje da član i zamenik člana Republičke izborne komisije u proširenom sastavu imenuju na predlog koalicije suverenisti, podnosioca proglašene izborne liste, postaju član, odnosno zamenik člana posebnog sastava Republičke izborne komisije za sprovođenje izbora za predsednika Republike. Mi smo, dakle, upravo doneli rešenje kojim je Branka Stamenković proglašena za kandidata za predsednika Republike, kao što je poznato odlukom o sastavu i radu Komisije za narodne poslanike izbora za predsednika Republike. Komisija radi u dva posebna sastava, i to posebno sastavu za sprovođenje izbora za narodne poslanike i posebno sastavu za sprovođenje izbora za predsednika Republike. Takođe, kad komisija proglasi izbornu listu, a podnosilac izborne liste kasnije predloži kandidata za predsednika Republike, članovi i zamenici članova koji su na predlog tog podnosioca već imenovani u prošli sastav organa za sprovođenje izbora i time postali članovi, odnosno zamenici članova posebnog sastava tih organa za sprovođenje izbora za narodne poslanike, narednog dana od dana proglašenja kandidata za predsednika Republike postaju članovi posebnog sastava organa za sprovođenje izbora za predsednika Republike. Otvaram raspravu i po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč?
Ako se niko ne javlja za reč, na glasanje stavljam predlog rešenja kojim se konstatuje da Miloš Biljić i Nikola Pantić, član i zamenik člana Republičke izborne komisije u prošlom sastavu, ime na predlog koalicije suverenosti podnosioca proglašene izborne liste kandidata za narodne poslanike za izbore raspisane za 3. april 2022. godine postaju član, odnosno zamenik člana posebnog sastava Republičke izborne komisije za sprovođenje izbora za predsednika Republike, ko je za ovaj predlog, da podigne ruku. Zahvaljujem, konstatujem da smo doneli i ovo rešenje. Tačka 3 razno. Da li ste neka za reč po tačkom razno? 5, pardon. Pod tačkom 5 tačka razno, da li se neka javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, evo upravo smo dobili informaciju da je Ruska stranka upravo ušla u prostorije, recimo, Republičke izborne komisije, ovde u zdanje Skupštine, pa bih vas zamolio, ko želi u zelenom salonu, da po zaključku... Idu u zelenim. Da. Dobro, ako više nemamo ništa, konstatujem da je sednica zaključena u 21 čas i 13 minuta. Hvala na učešću.